Predstavništvo i glavni odbor Vlaške stranke Most održalo je sastanak u Požarevcu. U prilogu koji sledi pogledajte o čemu se govorilo na sastanku. Danas smo imali predstavništvo i glavni odbor Vlaške stranke Most, gde smo izabrali izvršni deo izvršnog odbora i izabrali smo predsednike odbora u okviru glavnog odbora Vlaške stranke Most. Prva tačka je bila analiza rada na terenu. Mi smo zadovoljni u potpunosti radom našim opštinskih odbora. Neki se odbori ističu, neki su malo zaostaju, ali ćemo u narednih dva meseca raditi na tome i mogu da kažem da ćemo negde gde to ne funkcioniše kako treba, neke čelne ljude smeniti i na njihova mesta postaviti nove koji imaju volju i želju da rade. Mi smo izabrali danas u ovim odborima i predsednike dosta mladih, školovanih, kvalitetnih ljudi. Ja sam srećen zbog toga da su oni izabrali ovu stranku, da u njoj iskažu sebe, da su izabrali ovu stranku jer veruju da će ova stranka njima obezbediti opstanak ovde u Srbiji, da ne treba da traže svoje mesto pod suncem u inostranstvu. Evo imamo prilike da vidimo i ljude koji su se vratili iz inostranstva, koji su tamo završili škole i tamo diplomirali, magistrirali, pa se ovde vraćaju da u ovoj našoj državi Srbiji nađu sebe i daju svoj puni doprinos. Politika Vlaške stranke Most se zasniva na ekonomskom procvatu istočne Srbije i mi ćemo se truditi da na tome radimo, uz to ne smemo zaboraviti naše kulturno blago koje moramo da sačuvamo. Ja i sada pozivam sve građane koji žive u istočnoj Srbiji da nam se priključe, jer ovo nije stranka samo Vlaha, nego je stranka svih naroda koji žive na ovom prostoru, jer dele istu sudbinu i svima je zajednička želja da im se deca rađaju, da škole budu pune dece, da postoje i fudbalski klub u selu, da postoje folklorna sekcija i samo zajedničkim radom i obezbeđivanjem uslova za neki bolji život mi to možemo uspeti. Takođe, naš veliki potencijal su naši građani u dijaspori, od kojih mi očekujemo i pomoć i ideje, i mi od njih tražimo da dođu ovde, da otvore svoje pogone, da to znanje koje su tamo naučili ovde sprovedu, jer tako bismo, ako u svakom naselju imamo proizvodni pogon koji će zaposliti 20-30 mladih ljudi, mi smo obezbedili 20-30 porodica koje će ostati da žive tu i sela neće ostati pusta. Drugačija politika tu ne može da pomogne, politika u poljoprivredi mora da bude mnogo drugačija. Mi ćemo imati strategiju razvoja istočne Srbije u poljoprivredi u narednih 10 godina, imat ćemo strategiju u turizmu i u drugim oblastima i mislim da vlada mora da prihvati veliki deo tih naših predloga, jer moraju malo više da ulažu u istočnu Srbiju nego što su uložili do sada.